Gdje ste ljudi, moje ime je Flamen 879 i danas ćemo igrati malo jednu mini igru na serveru, ona se zove Mostovi. I tako, odavno nisam napravio video, ima možda skoro 2 sedmice, zato što sam bio na putu, nisam bio kući pa nisam mogao nikako da snimam, zato se izvinjavam, ali sam se sada vratio. Evo kao što vidi, čekamo sada igrača, ovo se igra zove Mostovi, ne znam nisam to već rekao. Mapa je na Skylines kao na nebu smo, tako ja mislim da je to ta mapa. I evo, samo sam htjela da se izvinim zato što nisam pravio video odavno. Molim vas, lajkujte, subscribeujte i komentarišite i uživajte u ovom videu. Nadam se da ćemo da pobjedimo, to bi bilo jako bajno. I will love that. I čekamo sada ove igrače, nikako ne dođe. Evo, hoće da budem šekira ili hrana. Mislim da mi je hrana mnogo bitnija nego šekira. Ovaj kaže, uzmi mene. Uzmi mene. Sad ovaj kaže, uzmi mene. Uzmi ću tebi. Hehehehe, what you gonna do now? Ali znači, sad sam mogu da bacam jabuku na igrač, to je jako... Koji ću ti? Ajmo na pamet. Ups, šta sam ja radio? Crveni. Napamet se zatvorim očiju. Ajde, piše mi your joiner team. Ajde. Moram sačekat malo. Ali nema veze. Tako da, ajmo čekamo. Ajde bre, vidi, tek 4 igrača. Čak samo 4, brate. 5, evo, 5. Malo igrača. Ne, ali nema veze. Ne znam zašto sam ovome što da pišem. Ali... izgleda nema nikoga. Come on, join! Mogu... treba mi neko da se joina pa da možemo krenuti igrat ovo, inače nikad neće krenuti. Idem ja samo da promijenim. Brzo... ne survival game, zašto sam ušao ovamo? U 39, a ne mogu, 6. Ovo je isti onaj server, ja mislim. Je li Skylines? Da li kaže Skylines? Jeste, isti onaj server. Dakle da, a sad vidi 11 ljudi, a da zaboravio sam da uzmem jabuku. Tako da, idemo, come on, 11, ajmo, možemo li to da 40? Come on. Gledaj, nikad nećemo. 15, 16, 17, 19, come on, Minecraft, come on. 20 igrača, brate, nikad nećemo doći na red. Nikada. Nikada. Come on, dude. Oh my fucking god, izvinite, pošto sam malo psao na engleskom. Ajde, 30 sekundi. Možemo mi to, ajmo. 28 igrača, ajde. Idemo mi, možemo mi to. Mi ćemo uspjeti, pobjedit ćemo. Garantujem, ovu rundu moram da pobjedim. Ako ne pobjedim, debil sam, mislim, jesam, ali... samo onako da dokažem, pošto svaku milion... možda sam samo 2 puta izgubio od kad sam igrao ovu igru. U svaki put bi naš tim pobjedio. A ja ostao živ na kraju, tako da se nadam da ću sada ostati živ, ako ne, to bi bilo glupo. I evo nas krećemo, uj! A, džungla, mogu odmah da se krećem, to je dobro. Bum, ajmo. Snijem pomakljena stvar. Mogu da dobijem njegov drvo, to, dobio sam oba 2 drveta. Ali kod je se odmah. Naravno, kad ja dođem, svi se miču od mene. Idemo da uzmemo drvo još, 5 komada će nam biti dovoljno. Znate što ja uvijek uradim, ja nikad ne napravim crafting table, nego uvijek čekam da ga neko napravi kao što je ovaj lik, tako da sad čuvam ja drveta. Zato što uvijek postoji budala koja će da napravi crafting table, a ne ja. Idemo, već krećemo da kopamo. Idemo na mas. Ne znam zašto sam danas baš srećan, mislim. Srećan sam zato što sam opet krenuo
Da nastavljam da snimam i tako to. Ta sranja. Stane ja napravim brzo kameni kramp pa da uzmem onaj iron tamo dolje. Come on. Odlično. Idemo. Iron. Diamond. Također. O, ne, pobjede. A dobro, ja jedan, on jedan. Još jedan Tomačko. Daj mi još jedan iron, molim te. Da mogu da iskopam diamond. Izgleda neće biti te sreće. Iron. O, ne. Pokpio ga je. Ne. Makse. Hoću taj iron. Makse. To. Imam ga. Moji su ovi dijamanti, žao mi je ljudi, žao mi je, stvarno mi je žao su moji nažalost. Znači nažalost, na moju radost, na njima nažalost. Crafting table, morat ću da napravim jedan. Ovako, furnace, pečnica. Come on, dude. Da vidim samo hoće li ga iko izmajnovat. Ne, misli da ga je lik izmajnovo. Nije. To je dobro. Koliko jedan samo, brate, kako sporo. Come on. 2. Come on, daj treći. Zamrzlo mi se igra. Ne. Niko to ne. Sada brzo. Moji su dijamanti. Sad mi baš lago, znao sam. To je do servera nešto. Idemo moji dijamanti. To! Tačno 2 dijamanta. Kako sam ja srećan. Sada nemate pojma ljudi. Dijamantski mač. Kako mi je lijep nešto. Uspio sam ove dijamante, ali sad nam jako laguje, ne znam šta je s ovim serverom, brate, laguje. Nemam pojma što mogu više da stavim na manje, sve sam stavio zbog moga interneta što laguje, pa mi se. Sve sam na manje stavio, inače većinom sve ono najviše. Stavljam. Ali nema veze, to je do mojeg interneta, moj internet je užasan internet, ne znam posredili grđi internet. Svijetu, bre. Ne. Sve se muči sada da dobio irona, ja sam već dobio dijamante, brate. Kakav sam ja sretnić. Neko je ovdje možda. Sve ne vidimo. Neko se jako zatvorio. Diamond. Ne, neće slomiti blokove ispod mene, nećeš, bre. Nećeš. Dao sam mu dijamant, brate, ali... Lik se ubio, koji je car? Dao sam mu dijamant, a mogao sam napraviti još jedan dijamantski mat. A debil skočio, pa kad je glup. Ima glupih ljudi, nastavljamo. Gledamo što ima oko, mogu da ispečem malo više zlata, što ovi tamo rade, ništa se bave, vidim im dijamant. Ali ovdje neđe okolini dijamant. Nemoj da iskopaš blokove ispod mene. Par puta mi se desilo da neko iskopao blokove ispod mene. Ali nema veze, nastavljamo. Tražim iron. Zlato mi treba, pošto mogu da napravim zlatni armor. Pošto će mi to makar biti ikakva zaštita, bolje to nego da nemam uopšte armora. Pošto sada vidim da zlata ima mnogo. I ko puca creepera ili šta više ovo puca? Neko koristi ili TNT, ali nemam pojma kako je dobio lik TNT. Mogu li? A ovo je moje furnace. Ja mislio, našli sam tuđi furnace. Mogu da ga otvorim? Ne, to je moj furnace. Vaj ga. Zlato, odlično. Thank you. Sada idemo vamo.
Mogu li da mu otvorim pećnicu? Ne mogu. Ne mogu. Ali nema veze. Nastavljamo dalje. Sada tražim malo zlata. Ovdje ne mogu ništa da nađem. Izvinite, samo moja sestra pokušava da se ufunja u moj sobu. Šta hoćeš? Da naručiš koju picu ili šta? To me pitaj kasnije, nego što završiš. Samo da naručim. Ne naruči mi pirošku. Pirošku, malo, veliku. Svejedno. Šta misliš što bi ja jeo? Pirošku, Aj, pusti, naruči šta misliš šta treba, ajde. Kao sad slavimo, pošto sam se vratio iz puta, pa hoćemo nešto da naručimo. Poram, zato nisam ni uploadao par videa. Hoće nešto da naručim, moja sestra Porama me pita, nekom te da ja snimam, tako da. A rekao sam mi da snimam. Izvinite samo zbog toga. Da vidim kako ide moje zlato, nam se završilo jer imam još 2 komada. Morat ću da potrošim od drveta, idem da napravim. Ako uzmem jedan komad, napravit ću 2 stvari, napravit ću kapu i ovo. Here, have a diamond. There you go, nice boy. Ne znam zašto je sve mi dao jabuke. Stvarno ne znam. Pomak se. Šta hoćeš? Ne mogu da mu otvorim. Mostovi su za 2 minuta. To nije baš najbolje. Mogao sam dobiti malo aerona, ali nisam. Mogao sam, ali nisam mogao. Tako je. Sad ću da vidim, samo da prebacim ovo s ovim. Treba će mi blokova pri ruci. Pickaxe mi isto će mi biti dobar pri ruci. I zašto imam sada 2 kompasa, stvarno ne znam. Kako ovo je već u sredini? Kako, majke ti? Je ovaj čitar žešći? Ovaj čitar. Samo da napišem. Čitar, lik. A kako? Mora da preleti nekako tamo. Pa kako kad se mostovi nisu mogli napraviti? Kakav lik, majke mi. Sad je sve uzeo iz čestovanih, sigurno. Napisao no, yes you are. Okej, neko je reportovao njega. Nekoga je reportovao izgleda. Koji lik, brate, uzet će nam svi iz čestova, brate. I u prošloj runde, ne znam, da nisam snimao. Ja igrao sa mojim drugom, dobrim iz škola, to je bilo prije puta i vidite došli neki iz žutog tima. Ja mislim da su bili žuti tim. Oba dvojica preletili i uzeli sve stvari iz čestova i svakog ubijali. Letili i svakog ubijali. Znači to je bio show. Pa su na kraju pobjedili za 5 minuta, brate. Ali uzmu dijamantske mačeve, sve uzmu i šta bi? Šta bi? Kako je lik umro? Pal! S drveta. No. Lik pokuša da me ubije. Kakav debil. Ali mu neće to uspjeti. Brate, ja ću umret ako ovako nastavim. Slomit će mi se armor. Što je od zlata. Nije ničega drugoga. A ima, zašto lik koji skaču od gore? Majke mi ne znam. Jedan lik ima dijamantski mač i skočio. To je jedan. Odlično, mostovi su krenuli. Lago je. Ođe baš lago je. Ne mogu da stavljam bokove ovako. A morat ću da sačekam. Ili samo da se popnem ovako. Ne znam da li ću moći da se popnem. Moći ću, odlično. Ajde ovako ću. Vidjeli, sad niko neće moći proći. What? Kako, brate? Kako? Neće me ova sreća.
Samo sekund. Šta ćeš više? Koliko mi upadaš? Vidiš da sam umro, vidiš da nisam uopšte na raspoloženju. Opet moja sestra ulazi. Ali nema veze, brate, loše se stvari dešavaju. Ali nema veze. Ne znam stvarno više šta da uradim. Ali nema veze, hvala vam što ste gledali ovaj video. Tako, bilo je dobar početak, loš kraj, završila se s ovom krvlju i stvarima, tako bitku koja se borila za život, hvatala ovako, ali nisam uspio i pao sam. I tako, hvala vam što ste gledali ovaj video. Nemam pojma više što da radim, čitar je bio tu. Nisam mogao jednako ništa da zagrabim iz čestova, ovaj lik napravio kuću. Ili nije, jeste lik je napravio kuću. A ne, ovo se dobija, mislim, u početku nešto. Sam ima ili ostale stvari kuću. Ima ova kuća, a imamo i mi kuću. Imamo i mi kuću, vidite. Tako da, ja sam se uživao u ovom videu. I molim vas, lajkujte, subscribe-ujte, komentarišite. Stavite koment šta biste htjeli još od igre i sad ja igram, pošto možda ću sada da krenem Happy Wheels. Možda i Slender, razmislio sam o tome, možda hoću. Možda i Atlas sa mojim drugom ću da počnem igram. Skyblock očekujte uskoro sa Nindrom. Nindro nije bio tu par dana, zato što, nemam pojma, prvo mu kompjuter nešto imao problema sa kompjuterom, a onda nema više vremena, danas nije uopšte kući, tako da neće moći da dođe i da se imamo. Očekujte ga možda do kraja sljedeće nedelje. Tako da nadam se da ste uživali u ovom videu i vidimo se. Ćao!